Najsvečaniji trenutak jučerašnje slave u Belegišu Spasov dana je bio kada su fudbaleri, stručni štab i rukovodstvo Hajduka 1925 Podunavca proslavili titulu prvaka u Sremskoj ligi i plasman u Novosadsko-Sremsku ligu. Igrači su jedan po jedan uz burne aplauze izlazili da ih pozdrave gosti i meštani koji su bili na slavi, a na kraju je Milanu Kalabi, kapitenu tima iz Belegiša, Slavko Tuvečić, predsednik područnog fudbalskog saveza Srema, uručio pekar za osvojeno prvo mesto. Hajduk 1925 Podunavac je superiorno osvojio titulu prvaka u Sremskoj ligi. Na 29 utakmica doživeo samo dva poraza i to u poslednja tri kola kada je titula već bila obezbeđena. Tim iz Belegiša je postigao najviše golova u prvenstvu, a ujedno je primio najmanje. Posledica je to odličnog rada trenera Dragana Macure, koji je stvorio jak i kompaktan tim koji je svojim kvalitetom daleko bio ispred svih ostalih timova u ligi. Uspešno smo uradili jedan veliki posao, napravili smo jako dobar tim, odigrali smo jedno prvenstvo za ponos, pobedili smo, izgubili smo svega dve utakmice i dve igrali nerešeno, dali smo dosta golova, primili smo jako malo golova, napravili smo jednu atmosferu ovde, igrao se jako dobar fudbal i mislim da smo zasluženo prvi. Ovaj tim koji sada, kojim Belegiše raspolaže, je respektabilan tim i za viši rang takmičenja. Ovako dobrih rezultata ne bi bilo da nije bilo i odličnih uslova za rad, kakvim ne mogu da se pohvale ni klubovi u mnogo jačem rangu takmičenja nego što je onaj u kome se Podunavac do juče takmičio. Za to velike zasluge pripadaju mesnoj zajednici Belegiš i opštini Stara Pazova, ali i rukovodstvu kluba na čelu sa predsjednikom Miroslavom Radakovićem. Međutim, i pored velikog slavlja, u klubu već sada razmišljaju šta i kako će u narednoj sezoni, o čemu Radaković kaže. U našim mislima već postoje neka pojačanja, ali ostavit ćemo to za iduću nedelju, odigrat ćemo u nedelju poslednje kolo u Divošu gde gostujemo i već u ponedeljak ćemo prionuti za pripreme za sledeći deo sezone, za sledeću sezonu koja je naravno Vojvođanska liga koja je mnogo jača i kvalitetnija, gde su nam potrebni još neki igrači na mestima gde nam je, da kažem, škripalo, gde gledat ćemo da se pojačamo. Prvenstvo za fudbalere Hajduka 1925 Podunavca završava se u nedelju utakmicom u Divošu protiv Hajduka. Nakon te utakmice igrači će otići na zaslužen odmor, a trener Dragan Macura je prozivku za početak priprema za novo prvenstvo zakazao za 5. jula.